ali sam mislila pre svega da vam pričam o knjigama, o značaju knjiga, o značaju čitanja. I mislila sam da u sklopu te priče pomenem mog druga Arsu. Sećate se one priče kada sam na ulici me startovao dečko iz gradske čistoće, koga znam, Ćao, Ćao, i rekao mi ovako, imam nešto da vas pitam, ja pratim, znate, Vladetu Jerotića i vas, gde meni već pala vilica, pa sam teo da vas pitam kako se vi nosite sa time kad vas ljudi ne prihvataju. Ja kažem, pa ja uvek samo kažem, boli me uvo, okrem se, idem na drugu stranu, niko ne može da mi ukine tu radost, jer to je najveći uspeh, tu radost. Ja kažem, a zašto to tebe zanima? Kaže, pa mene niko ne podržava. Kako to? Kaže, pa niko me ne podržava u životu, ja čitam 60 knjiga godišnje. I ja kažem, čekaj bre čoveče, ti si moj heroj. A on kaže, deca me zezaju, kažu, Čale, šta će ti te knjige, ko je toga video leba, moji cigani me zajebavaju, da izvinete na izrazu, u gradskoj čistoći niko ne ceni. Ja kažem, čoveče, ti si heroj Beograda. I dođu vamo se slikamo i privučem nekog dečka koji nas slika, ja to objavim na društvenim mrežama i sutradan sve novine i sve televizije. Znate šta je lepota života? Taj čovek me je dočekao sad ovdje i da ono mi je ružno. Nisam rođen ovdje u Beogradu, rođen sam u Ohridu, ali sam došao posle rođenja ovdje u Beogradu. Jel pamtite nešto iz Makedonije, jel odlazite, ne, jel, jel ne. Imate tamo neku... Pa, imam familiju, imam familiju, ali ne ide. Bio sam možda par puta samo, ali... Samo vas, dakle, rođenje vezuje za Makedoniju? Voleo bih, ali stekao sam porodicu, išu školu ovde, radim ovde. I žao mi je što, eto, nikako da nađem vremena da odem do rodnog kraja. Kakav je bio Arslan kao dete i dečak? A šta da kažem? Otac je došao s majkom iz Makedonije i doseljenici i živelo se, pa nije baš najbolje bilo, ali je bilo za hleba i uz hleba. Koji je to deo grada gde ste odrastali? Pa više deo grada, Mirjevac sam bio, sjećam se toga, Banovo Brdo, pa onda dole Dorćeo, tako da prvi razred sam pošao u Vukicu Mitrović, samo prvi razred, pa onda na Banovo Brdo. Osnovna škola Braća Baruh. Po čemu pamtite period osnovne škole? Jel ste voleli tada knjigu kao što je volite danas? Pa iskreno. Najiskreno. Znači Corpus Delicti. Potpuno. Nije da nisam voleo knjigu, nego nisam imao, otac je završio školu osnovnu u Makedoniji i nije imao ko da mi pokaže. Majka je završila četiri razreda osnovne škole pa posle nastavila dalje i tako dalje. Nije imao ko da mi ukaže, da mi pokaže, da mi, kao ja sad svojoj deci. Išao sam u školu, ali bilo mi je nepoznato. Nisam nalazio sebe u tome. Je vam bilo teško tada? Pa jeste, zato što nisam mogao da razumem. Zato što ima ljudi koji sam išao u školu sa njima i sad bi rekli ljudi, on sad laže, šta sad on izmišlja zapravo? Jeste tako bilo. Sve do jednog određenog momenta. Čak i u srednjoj školi nisam, čitao sam, ali nije, ali nisam mogao da razumem. U kojoj ste srednjoj školu išli, ja sam? Drvna prerađivačka, Druga do Petra dekoratora. Kako da kažem, otac je sam radio, majka nije tad radila, pokojni otac, majka, imam sestru dve godine mlađe i brata 11 godina mlađe, kasnije sam rodio. Znači, vi ste prvenac. Da, da.
Jel se od vas negde i očekivalo najviše? Ste imali? Ne. On je ovako, on je onako, malo sam bio povučen. Mm-hmm. Nije se niko nadao meni. Ovako. Čak su brata, kaže, ovo je mali kad porasta, on će da bude Žiška, on će da bude taj koji će da bude. Mm-hmm. Od mene nema leba. Nema ništa. Međutim, život je čudo. Čudni su putevi gospodnji. Spomenuo sam malo pre. Završavate drvno-prerađivačka škola. I šta se onda dešava? Momčilo Popović Ozren, tadašnji strukata Petar dekorator. Jeste radili ikad u toj struci? Učio sam zanat. Nadio sam nešto malo, ali nije se ukazala prilika da radim u firmi. Nije mi se ukazala prilika. Jeste tražili? Bio sam kod Đorđevića, Filmski nameštaj. Tam sam tamo bio Šegrt. Šegrt sam bio i previše tražio. Previše tražio, ali ja sam za mjesec dana naučio više za godinu dana što sam bio u školi. Da, praksa je čudo, kažu ljudi. Praksa je čudo, ali nisam mogao da izdržim taj tempo. Uh-huh. Nisam mogao dobiti slobodan dan. Toliko je bilo naporno, svaki dan po 12 sati se radilo. Tako da nisam mogao da izdržim privatnik. Kažem da uzem 2-3 dana slob, ne može, otkud. Okej, okay, nema veze, šta ću sad raditi. Idemo dalje. Tako da sam radio druge poslove. Život je čudo, život me šamarao. Kad je bilo najteže u tom periodu? Inflacija, po meni. Zato što sam bio povučen i nisam umeo da... Da se snađete. Da se snađem u tom najblože vremenu. Najblože rečeno. Nisam mogao da se snađem. E, tek posle inflacije počelo je da mi bude bolje. Kad kažete niste mogli da se snađete, ali to znači da ste bili gladni, da nije bilo posla ili ste se snalazili na neki način? Familija mi je pomagala. Uh-huh. Familija. Braći i sestre su mi pomagali u tom vremenu. Kada ste ušli u Gradsku čistoću? Pa radio sam ja više puta, ali nisam bio sazreo. Zato što su takva vremena bila. Radili smo za 2 marke. Čim nađem bolji posao, ja odem tamo, pa opet se vrati, tako dalje, tako dalje. Sve do jednog momenta, dok se nisam oženio, i onda sam se smirio i došla deca i tako. Ja čitao sam ja ono romane i to. Sve je to bilo onako... Prolazno. Koja je ta prva knjiga koja je otvorila jednu novu etapu Arslanovog života? Se sećate? Naravno. To je zapravo jedna sarajevska knjiga. Uh-huh. Džepna knjiga. Kako ste došli do nje? Pa bio sam kod bake. Stariji ljudi i sve, da prespavaju ono posle podne i ajde kažem da uzem nešto da pročitam, bilo šta, samo da me uhvati san, da bi zaspao. I dade mi baba, kažu da im šta imate. I ja vidim ono jedna indijska ljubav. I to me privuklo, naslov me privuklo. Ajde kažem malo da pročitam, čisto da zaspim. Međutim, našao sam sebe u knjigu. Ljubav. Ali ne znam kako to da opišem. Ljubav koja... Ali to, treba odspavati fiziološki potreba. Znači, moram da odspavam, vuče me san. Znači, odspavaj, kaže mi, odspavaj i uzimaj knjigu. Znači, čitaš dalje nastava. Šta se dešava? Ja sam jedva ono odspavao i kad sam se probudio, gledao sam knjigu, gdje je knjiga. Uh-huh. Počeo sam da je čitam i dok je nisam pročitao, znači ja nisam mogao da se smirim. Poslije toga tražio sam da nađem nešto što će da me, nešto slično tome, neka lakša tematika da bude.
probao sam da uzem Platona, Grce, ne mogu da, nisam mogao da razumem. Piša ništa ne razumem. Ne, nije mi bilo jasno. Nije mi jasno, ne mogu da se nađem. Uh-huh. I nemojte da verujete. Odem u Knez Mihajlovoj, gde je sada česma. Ulazim u prodavnici i kažem kakva je situacija, kako mi, šta mi se desilo. Uh-huh. I gospođa, što je radila, kaže, slušaj, evo ti knjiga, ja ti preporučujem. To je knjiga, to je trilogija, trilogija Perlbaka. Uh-huh. Dobra zemlja, sinovi, odlazak iz kuće. Rastvoren dom. Ali ima dva prevoda, zato. Šta biva, kaže, slušaj, možeš ti mene da prevariš za jednu knjigu. Neću da propadem, neću ti da se obogatiš. Ali pročitaj i dođi, daću ti drugu knjigu. Ja stvarno pročitam. Blaka je za čitanje, za razumevanje. I drugu knjigu i treću knjigu. Kaže, svaka ti čast što si održao reč. Jer ja nisam mogao da verujem da ima takvih ljudi koji žele da vam nešto daju, a ništa ne traže. A ništa ne traže toga. Imaju poverenje. Nije videla da lažem, nije videla da nešto manipulišem. Mm-hmm. Tako da, kad čitam, ja ne čitam da je samo pročitam. Znači, hoću da vidim sebe u knjizi. Mm-hmm. Da doživim tu knjigu. Da bude lepo, da mi je lepo. Pa ne gledam to koliko pročitam. Čim imam vremena, bio sam u banji, ako dočekam sutra, to je lako štivo. To je ovako veliko. To za dva dana sam pročitao. Zato što sam imao vremena, ali nisam, samo što sam morao da jedem i to. Znači, svo vreme sam provodio s knjigu, roman, ali ove teža tematika se ne može tako brzo da se čita. Obzirom da ste u to vreme, kako vi volite da kažete, bili ste radnik na metli, kako ste tada izgledali vašim kolegama? Kada tražite neko slobodno vreme, neko vreme za vas, neko vreme da nahranite svoju dušu. Pored posla koji je fizički zaista naporan, moramo priznati. Pogotovo kada su loši vremenski uslovi. Slažem se. Pa, nisam, kako su vas gledali? Nisam bio prihvaćen. Ne omalažam nikoga, ne pljujem nikoga. Razumem. Ali nije bilo, jeste bilo zanimljivo kada nema ništa da se radi, pa na pauzi dok se jede, ali to je za njih bilo ispiranje mozga. Zašto? Zato što ne interesuje ih to uopšte. Niste bili deo njihove ekipe, ne, ali ne, tako? Ne, nikako, nikako. Jel se sećate nekih komentara? Ali na početak, kao da pričam zidu. Aha, zašto, tako... zašto ja treba da im objašnjavam da pokušam i radio sam više puta. Uh-huh. I onda kao, zašto sam zapravo ja ovo pričao? Ako nešto znam, da ja mogu da pričam dotičnim, ali ako ne znam ništa, šta ja treba sad da budem profesor? Bio sam razočaran. Zbog čega najviše? U ljude. Iz vaše bliže okoline? Iz bliže okoline, da. Uopšte. Zašto? Jel se sećate nekih komentara? Pa prvenstveno iz kuće. Mhm, porodica? Porodica. Šta su vam rekli, ja sam? Pa šta će ti škola? Tebi ne treba škola. Mhm. Mator si te, šta će tebi, ti na fakulte da ideš? I tako dalje, i tako dalje. A trebaš šta deci, trebaš deci da daš, da oni uče. Šta će tebi to? A šta su vam deca rekli? Ma ništa, no kako? Šta će tebi škola, trebaš nama da daš, mi da učimo, ne ti da ideš u školu. Ali ja, šta sam govorio? Ja idem u školu da bi vama bilo bolje. Prvenstveno sebi da bude bolje. Mm-hmm. Da ne vuče metu celog života, doće vreme kad neću moći da stojim na noge, a tere će me da radim. Zbog zdravstvenih problema, ukazuje mi se prilika. Nema pet puta prilika, deset puta. Jedna prilika u životu i nema više prilika.
Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Jeste sanjali da ćete uopšte biti u sferi ekonomije? Kako je izgledao taj, kako je u stvari izgledao poziv dekanke? Jer ona je vas videla, čula za vas i ponudila vam stipendiju. Opet ste došli do jedne ruke koja vam je bila pružena. Kako ste se osjećali? Pa ja sam morao prvo da se ogradim. Zahvalio sam se da ja nisam nikad čitao ekonomiju, čak sam sklanjao se iz ekonomije, da nije moje štivo, jednostavno gledam da se skloni, međutim, eto to baš, ja kažem, ajde, ja ću da se trudim koliko mogu, neću da vas razočaram, koliko je to je moj moći, ali ajde, da probam, da pokušam što mogu da budu od svega. Kako su izgledali ti prvi dani predavanja, pošto sam čula da ste bili redovan student? Da. Sam došao, mogu da kažem to, osjećanja svoja, naravno. Možda nije lepo, ali ajte, jače od mene. Sam bio na prijem, sva deca. To su u stvari uzrasta vaše dece, je li tako? Tako. Bilo je i starih, ali više. Ali u tom momentu su bili mlađi. Ja baš seo pored prozora. Gledam, deca gledaju, da nisam negde pogrešio što sam ja ušao unutra. I razmišljam, zatvorim oči, kažem, koja je mene voda dovela ovde? Šta ću ja ovde? A kad sam malo bolje razmislio, izbroje do 10, radi svoje budućnosti, dece, zdravlja, idemo dalje. Šta je bilo najteže u vreme studiranja? Kada se hoće, želi, voli, može sve. A kako se nađe to vreme, Aslan? Kako ste ga vi našli? Pa nađe se kada imate cilj. Znate, prioritet. Kad ste vi učili? Učio sam, čiji sam imao slobodno vreme. Je li to nekad bilo i noću? I noću i dan. Se sećate najtežeg ispita? Šta vam je muke najveće zadalo? Statistika. Jeste pali neki ispit? Bilo je. Jel jeste? Jeste. Ali i to je za đaka, to je studenta. Jeste, pa što da radim? Ja to sila, pa ću sad. Šta biva? Što vi kažete, što je statistika? Mlađa osoba, taman ona priča nešto. Ja kažem, završio sam srednju drvnu, to pre 20 godina. Sad kažem, profesorka, mlađa osoba, taman priča, ja taman da uhvatim ona. Ona samo dodaje. Mene počela glava da boli. Od svih tih informacija? Glava me boli, ne budu i držim. Sačekam ja, prođe čast. Kaže, znate šta, profesorka, vi pričate, ja vas ništa ne razumem. I sad ona žena sad kaže, htjela je da kaže, ali poštovanje, pošto sam stariji, prećutala da kažem da im, da vidi tačno šta hoću od nje. Kaže, vi pričate, ja vas ništa ne razumem. Ali recite mi gde ja mogu da ja naučim ovo najosnovnije što vi pričate, da ja zna, da naučim vi što pričate, ništa vas ne razume. Imam knjigu, ali to ne piše što vi pričate. Nisam išao u srednjoj školi ekonomsku, nego u drvnoj, nemam poleđenu, osnovu. Kaže, nađi tu i tu. Ne budem lej, ja nađem, donesem, ona me pogleda kad sam iznenadila se. Znači, želja, volja. Kaže, pročitaj ovo, to. Ja uzmem to, pročitam koliko toliko, da imam nešto, da znam o čemu se radi. I tako dolazi na časove, na predavanja. A kolege, studenti, kako su vas oni? Korektno, stvarno su korektni. Jeste imali pomoć? Da, uvek. Je li bilo ispoticanja?
Ne na fakultetu. Ne, ne, ne. Stvarno su bravo. Korektni bili. Mm-hmm. Možda zato što sam stariji. Pa iz poštovanja. Iz poštovanja. A ja njih nisam provocirao, nisam ja ništa... Gledao sam sebe i ono... Mm-hmm. Poštovanje. Tako da a su na poslu? Pomagali. Kako su gledale kolege na poslu? To što je Arslan na fakultetu. Pa nije svoj, nije u Vinkli nešto. Jel da? Nije, nije baš. Ali neki su imali... Kažem, ima svoj cilj, sigurno ima nešto. Biće, da, biće nešto od njega. Čim on tako ide, ne ide on bez razloga. Neko ko me ne poznaje, loše stvari gleda. Ne poznaje me, nije nikad sa mnom pričao. Ima takvih ljudi. Zašto je to tako? Ne znam, možda. A čim progovorim? Da pričamo, uopšte o životu, menjaju mišljenje. Pa knjiga je meni, ja nisam to čitao zbog drugih ili zbog škole ili uopšte, ja sam to čitao zbog sebe. Mene je interesovalo. Nisam mogao da naučim ono što me je interesovalo, život, istorija, društvene nauke u školi. A nije imao ko da mi to objasni. Onda sam tražio zapravo, pošto radio sam kod pravnog fakulteta. Sad studenti kad prođu godinu kolokvijum, oni mi bace. Skripte? I, da. Ja uzmem ja to pročitam. Šta mi je bilo najinteresantnije? Uporedna pravna tradicija. Rimsko pravo. Imam još neke sitnice da dovršim i da počnem da pišem knjigu. Jel radite na njoj? Ne radim još, počeo sam. Mm-hmm. Počeo sam. Treba mnogo toga. Jel to neka vrsta autobiografije vaš? U trećem licu. Naradio sam, čistio lice kod hrama Svetog Save. I sad ja čistim i u jednom momentu vidim čoveka. Ne mogu da verujem. Prilika. A znate ko je? Kako ne znam. Ja ne mogu da verujem. Ovo mi je prilika. Ja moram da mu priđem, ja kako ću da mu priđem, šta ću da mu... To je to, kraj, ne, izgubio sam se. Onako, ostavio metlu, kao ja, a sramota kako je sad, da, prilika sad, sad ili nikad, nema više, to mi je prilika. Ostavim tu, ostavim kantu. Dobar dan, dobar dan. Ste... profesor dr. Vladeta Jerotić, kaže da, pratim vaša predavanja na internetu, oduševljen sam. Kako je profesor? Ja vas obožavam, dozvolite, znači ne izmišljam, to su njegove reči. Kaže, nema šta da se mene obožava, obožava se Bog. Su njegove reči bile. Ja sam u tom momentu bio matiran, ne više, a hoću da pričam, hteo sam da... Tu me matirao i sad ja, šta ću da kaže mi čovek? Zakrenuo i otišao. Nisam išao šta imao sada kažem. I eto, tako je to bio taj susret. Promenio mi se život, da samo vratim, od kako sam počeo da slušam profesora dr. Jerotića, njegovo razmišljanje, njegovu priču, njegov govor, zato što, zašto? Zašto je sad to tako? Zato što je pričao sveobuhvatno. Nije nikog omalažavao, je govorio istinu, samo istinu. Nije ga interesovala politika.
sveobuhvatno i uopšte o svemu životu. Tu sam se našao. Počeo sam da čitam i Dostojevsku, Karamazove, Zločin i kaznu, Idiota, Pri kraju sam. Tako da, sva njegova predavanja su od izuzetnog značaja i neće niko da pogreši ako presluša predavanje. Bilo, i žao mi je bilo, hteo sam da idem na predavanje, ali nisam stigao zbog škole. A danas kao neko ko ima radnike pred sobom, neko ko vodi posao, kako se osjećate sad u toj koži, obzirom da ste bili i na mestu onih kojima ste vi sada šef? Da. I to je odgovoran i težak posao. Vrlo. Šta je teže? Čistiti ulice ili biti poslovođa? S kog aspekta? Iz vašeg. Sad ću vam reći. Teže sa ljudima. Zbog čega? Rad sa ljudima je izuzetno težak. Kore, to će svako dan kaži. Ko radi sa ljudima je izuzetno težak. Ali se trudim, sem škole, i život me je naterao i bio sam radnik da gledam da napravim jednu sintezu. Da posao ne trpi i da njima bude dobro, da posao ne trpi i da bude posao određen. Ali su zadovoljni, viđam kolege bivše, viđam i drago im je zbog svega toga. E, to me zanima. Drago im je. To je bilo sljedeće pitanje. Jesu vam čestitam? Ima x ljudi koji mogu da budu više nego radnici. Ali je život čudo. Ulažu u porodicu, decu, nešto drugo, Pa tek sada kad sam dobio bolji posao, kada je sve drugačije, sad vidite zašto sam zapravo završao školu, zašto sam išao, trudio se. Kad su vidjeli da je to stvarno ozbiljno, sad na tom putu, onda su, eto, kao nešto, da me podrže. Korski Vjemac. Njegoš. A strašno je slušati što se radi. Malen svijet za adove žvala. Ni najzga kamoli presti. Janko brani Vladislava mrtva što ga brani kad ga ne odbrani. A ja sirak tužni bez iđe ikoga, moje pleme mrtvijan snom spava. Na danom se nebo zatvorilo, ne prima ni plača ni suza. U ad mi se svijet pretvorio. Kugo ljudska da te Bog ubije. Ako čovjek nema cilj u životu, zašto mu je život zapravo? Treba raditi na sebi, i nikad ne reći, da se ne kaže kraj. Onda čovjek ne treba živjeti kad čovjek kaže kraj. Znači uvijek treba postavljati ciljeve i biti prvenstveno dobar čovjek.